tragično je doći na mesto kada kukaju poginula trudnica. Znate šta to znači? Mlada žena, trudna. To saznanje, taj moment, to treba prikazivati ovima, ja i govorim zlikovcima. Izvinite, ne možeš ti dobiti naređenje da bacaš na nedužnom narodu na pijacu, gde svi idu da uzmu hranu. Ne možeš ti da im oprostiš, jer ja kontejner, to je te bombe, kasetne se izbacu iz kontejnera, gde piše da li ćete i posle ovoga biti Srbi. Bata Belević je zabeležio taj moment. Taj deo od kasetne bombe sigurno je negde u muzeju. Znači, neko je svesno teo da nas uništi. Ja jesam da opraštam. Ja jesam da se ne možemo sada zlo misliti, ali nikada zaboraviti. Te trenutke Niš je doživao ne samo u Šumatovačkoj. Sam posle otišao gde je patologija. Znate šta se tamo isto... Bolnice gde su nedružni ljudi. U ta ulica Ljubomira Didić isto. Video sam isto te poginule ljude, starije ljude. Video sam zapaljena auta. Ovo kad pričam sada, iz toga vremena, meni jeza unutra. I zamislim uvek ko je taj koji je pritisnuo dugme da to baci. Ironije znao šta je kasetna bomba.